Ante ulica, Neško Madić, Čika Drakića čuveni, njegov otac. Vidjet ćemo kako si, ovo je sve novo. Preko puta. Preko puta. Automobili, automobili. Dunja. Ha, gledajte ovo. Gde je sad ovo? Gde je pripadao? Odakle se ulazi? Odavde se ulazi. A sad više ne može da... Sad može samo... Tu. Interesantno. A to je sve u sklopu. To je sređivano, a sada nema nikog. Cetinska ulica. Evo je. Ko beše u Cetinskoj? Neko je prvo stanovao u Cetinskoj, pa je došao u našu ulicu. Evo je sad.